Čarobna ptica. Bila u nekog moćnog i bogatog cara jedinica kćerka, koja se jednog dana razbolela od neke nepoznate boljke, pa je nisu mogli izlečiti ni najbolji dvorski lekari. Uzalud su dolazili iscelitelji iz svih krajeva sveta. Princezi nije bivalo bolje. Car je počeo da očajava. Ništa nisu pomagali ni njegova velika carska moć, ni ogromno bogatstvo, bolest je bila jača. U takvom očajanju car je jednom sedeo u svom vrtu kad ugleda staru baštovanku. Znao je on nju još kao dete i onda je bila stara, a znao je i da se ona razume u lekovito bilje i plodove koji isceljuju. Zato su je zvali Travarka. Možeš li mi pomoći da izlečim kćer, Travarko? Upita car. Starica odgovori. Jedini lek za tvoju kćer jeste lekovita jabuka koja rađa svake 7. godine. Daj joj jednu, nek pojede, našte srca, ozdraviće. Sutradan car izdade proglas koji trubači razglašiše sa gradskih zidina, a dobošari po ostalim naseljima, čak do najzabačenijih sela. Proglas je glasio: čujte i počujte svi, ja, moćni i jedini car ove zemlje, objavljujem da ću sa 10 tovara zlata nagraditi onog ko donese lekovitu jabuku za moju kćer. Ubrzo u dvor počeše da stižu ljudi iz svih krajeva zemlje, donoseći jabuke, ali ni jedna ne beše ona prava. A kad je tako proteče čitav mesec, cara obuze gnev i odjuri u vrt do Travarke. Lekovita jabuka ne postoji, uzviknu. Nisam je dobio ni za 10 tovara zlata. Sinko, reče starica mirno, nemoj sve meriti zlato. Pa čime da merim, šta da ponudim onom ko donese jabuku? Najmilije za najželjenije, izgovori Travarka i ode u vrt sa posla. Car se uputi u najvišu odaju na kuli, gde je običavaju da se u samoći razmišlja, pa pošto je celu noć odgonetao te reči, izdade nov proglas. Čujte i počujte svi, ja, moćni i jedini car ove zemlje, objavljujem da ću onome ko donese lekovitu jabuku dati svoju kćer za ženu i pola carstva na upravu. I ponovo počeše da dolaze ljudi odasvud, neki čak iz drugih zemalja, ali uzalud, sve su jabuke što su donosili caru, ni jedna nije bila lekovita. U isto vreme, glas o carevom pozivu dopre do jednog zabačenog seoceta podno velike planine, u kome je živeo mladić koga su zbog dobre naravi i oštroumnosti zvali Veseli Domišljan. On je bio sasvim siromašan, sve koliko imanje bila mu je kućica nasleđena od oca, malo zemlje oko nje i na toj zemlji jedna jabuka. Jabuka je do duše bila velika i razgranata, ali veoma stara, pa nije rađala svake godine. No, kad bi rodila, rodila bi jabuke kakvih nadaleko nema. Krupne, rumene i sočne, malčice kisele, baš kakve treba da budu najbolje jabuke. Saznavši za carevu ponudu, Veseli Domišljan pomisli: Bog me bi valjalo imati tu lekovitu jabuku. Istina, ne znam kakva je princeza, sigurno neka durljiva i tako dalje, ali pola carstva, to dobro znam šta je. Tada mu pogled pade na jabuku u dvorištu, koja te godine beše dobro rodila. Je li ti starka, obratio se, da nisi ti možda lekovita? Drvo naravno ništa ne odgovori, ali mladić poče da razmišlja, pa najzad odluči. Odoh ja u grad do cara i onako tamo nikad nisam bio. Poneću u kotaricu jabuka i ponuditi princezi. Pa ako se i ne izleči, neće me zbog toga obesiti o jabuku. Smišljeno učinjeno. Mladić nabra kotaricu jabuka i pođe u grad u onom svom jedinom zakrpljenom modelu, ali veseo i dobro raspoložen. Pevušio je usput i lako odmicao kad posle nekog vremena ugleda jednog patuljka kako sedi pored druma. Želim ti dobar dan i dobro zdravlje, pozdravi ga Domišljan. Zdrav bio, mladiću, odgovori patuljak. Hvala na dobri želji, ali moje zdravlje nije baš najbolje. Rado ću ti pomoći ako misliš da mogu, reče mladić.
Možeš uzvrati patuljak, daj mi te jabuke. Mladić mu pruži kotaricu, nasmeja se i reče. Lepo veli narod, nije kom rečeno, nego kom je suđeno. Zašto to kažeš, upita patuljak? Zato što sam jabuke namenio carevoj kćeri, ali tebi su izgleda potrebnije, pa ih uzmi. Patuljak poče da jede jabuke i dok dlanom od dlan, one nestadoš. Hvala ti, momče, sad se dobro osjećam. Evo kotarice i pruži mladiću kotaricu, ni pet, ni šest, nego punu jabuka. Šta je sad ovo, zapanje se on. Uzdar je za tvoju dobrotu, reče patuljak. Jabuke kakve su ti potrebne. I nestade u šumi, a domišljan veselo nastavi put i ubrzo stiže u carski dvor. Tu ga dočekaše namrgođeno, jer su im već dojadili svi oni sa jabukama, ali nisu smeli prekršiti carevo naređenje i pustiše ga u princezinu sobu. Ljubim ruke, gospodice, šeretski je pozdravi mladić i pruži jabuku. Princeza na silu zagrize, lepo se videlo da je ta voćka već preko glave, ali čim proguta prvi zalogaj, oči zaiskriše i snaga prostruje kroz telo. Beše ozdravila. Puče glas po dvoru o tome, pa se sjatiše svi oko princeze, počev od cara do najmlađe dvorske dame, veselili su se i radovali nekoliko dana, a onda se smiriše, svi osim cara. Tako mi i treba, ljutio se na sebe, kad slušam izlapelu babetinu. Sad carska kći treba da se uda za seljaka prostaka. Evala neće, pa pozva preda se veselog domišljana i zagrme. Mladiću, uspešno si izvršio prvi deo zadatka, ali da bi postao moj zet, moraš se još potruditi. To dobošar nije dobovao, uzvrati mladić. Ne prekidaj cara, pisnu glavni dvorski savjetnik. Na livadu kraj dvora, nastavi car, u sveopštoj tišini, pustit ću ujutru 100 belih zečeva. Tvoj zadatak je da ih uveče na broju vratiš kući. Nazdravlja ti princeza, reče sam sebi veseli domišljan. Koji živ čovek može okupiti 100 zečeva kad se razbeže? Sutradan ujutru, u prisustvu cele dvorske svite, pustiše zečeve, a oni se munjevito razbežeše ni od kud koji. Mladić potrča za njima, tamo, amo, a onda vidi da je sve uzalud, pa sede kraj jednog žbuna. Ali odatle se začu šapat. Pst, momče, priđi bliže. Zeči pastir pogleda u žbun i spazi onog patuljka. Uzmi ovu frulicu, reče mu ovaj, pa predveče samo zasviraj i ništa ne brini. Kad je veče došlo, trenutak da mladić ne izvrši zadatak, car se lično došeta na livadu da posmatra svoju pobedu. Pored njega su stajali stražari, 12 grmalja naoružanih do zuba, kojima beše naređeno da bez odlaganja spetljaju mladića i otpreme ga u selo sa naređenjem da se više nikad ne pojavi ni blizu dvora. Kad car dade znak rukom da počne prikupljanje zečeva, mladić izvadi frulicu i zasvira. Firli, firli, furula, a pred zaprepašćenim carem odasvud počeše da pristižu zečevi, kao koke na legalo. 1, 2, 3, poče da broji glasovni dvorski savjetnik, no car ne sačeka da čuje 100, već šmugnu u dvor. Ali šta je vredela ta pobjeda kad je car sutradan izmislio nov nerešiv zadatak? Mladiću, reče Kobajagi ljubazno, dopustit ću se da se oženiš sa mojom ćerkom, ali pre toga moraš napraviti čamac koji brodi i morem i zemljom. Ovaj se ne šali, pomisli domišljan, baš je rešio da mi ne da kćer. A glasno reče, postaraću se, svetli care, ali za građu moram otići u svoje selo. Ovde nema pogodnog drveta sa zemljoroskim čamcem. Čekaću te 2 sedmice, reče car. Mladić se pokupi i ode. Na putu za selo, baš tamo gde ga je i prvi put sreo, ugleda patuljka. Pošto je ispričao kakav mu je zadatak sada postavljen, mladić završi. U ovom, naravno, striko frulica ne pomaže, ali je ipak uzdam u tebe i tvoje veštine. Dobro činiš, odvrati patuljak, a sa zemljomorski čamac postupit ćeš ovako. Na kraju tvog sela, baš tamo gde počinje velika jaruga, nalazi se jedan usamljeni dub.
obori ga, isteši daske i napravi običan čamac, a kad završiš, pozovi me. Tako je i bilo. Nije protekla ni sedmica, a čamac je bio napravljen i patuljak se pojavio, pa pošto je pipkao i buškao po čamcu, najzad je rekao: gotovo je, sedi i vozi. Mladić uskoči u čamac i kliznu po drumu kao po bistroj vodi, a kad je nailazio na reke ili jezera, plovio isto tako lako. U carevom gradu nastade gužva kad naiđe zemljomorski čamac, neki gosti su ga se plašili pa bežali glavom bez obzira, drugi gledali i čudom se čudili, a car je zanemeo. Ipak nije hteo da prizna poraz, pa sutradan izmisli još jedan nerešiv zadatak. Sve ovo si do sada dobro obavio, reče, ali to nije dovoljno. Za ruku moje ćeri moraš mi doneti jedno pero strašne čarobne ptice grifona. Jel to ona pola orao, pola lav koja proždire ljude, upita mladić. Ta, odgovori car, čvrsto uveren da će ga ovog puta sigurno otarasiti. Reci mi samo gde grifon stanuje. To niko živ ne zna. Ako je tako, reče mladić, onda moram požuriti da ne zakasnim. Doviđenja, svetla kruno. Zbogom, odreza car. I mladić krenu na put, znajući da ga njegov prijatelj patuljak neće ni ovom prilikom ostaviti. Zaista, on se ubrzo pojavi i reče: nijedno ljudsko biće ne zna gde je živi grifon, ali ja znam. No, to je jedno mesto, jedno na čemu da ti ne mogu pomoći. Sve ostalo moraš uraditi sam. Tako mladić krenu na put po patuljkovom upustvu, pa je dugo išao, gotovo do nakraj sveta. I najzad stigao pred grifonovo gnezdo. Na svu sreću, ptičurina nije bila kod kuće, već samo njena bucmasta dvorkinja Đelsominija. Stoj, stani, ne idi dalje, uzviknuo Đelsominina, ugledavši mladića. Ovde stanuje strašna ptica grifon, pojašće te pre nego što ju ugledaš, beži, jadniče. Neće biti bežanja, strina, odgovori mladić, meni baš taj tvoj grifon i treba. Kukavče, začudi se ona, koja inače bila dobra srca, šta imaš ti sa tom strašnom zverkom? Treba mi jedno njeno pero. Ako je samo to i ako mi obećaš da ćeš odmah pobeći što dalje odavde, daću ti. Daj, strino slatka, zaigra mladić oko nje, a ja ću istog časa zažviždasti i otići što me njegove, da me on ne stigne. Srećan si koliko si težak, nasmeja se Đelsomina. Grifon se baš ovih dana mitari, jutro smo je nekoliko pera otpalo. Evo, mladić izljubi strinu, pa odmagli iz grifonovog gnezda, sve prašeći. Tamo u dvoru car ga gotovo nije ni čekao, siguran da je grifon već proždrao njegovog nesuđenog zeta. Ali koliko se zapanjio kad je mladić došao, i to ne samo sa jednim, nego sa tri grifonova pera. Sad već nije imao kud, pa je princeza, na kojoj se više nisu primećivali nikakvi tragovi bolesti, izašla iz svoje sobe u raskošnoj haljini i zaigrala sa svojim verenikom svadbeni ples. A car se, bog me, nešto nije ni ljutio više na mladića i njegovo seljačko poreklo. Kad je zreo, razmislio, bilo mu je milo što kćer ude za nekog ko u svakoj prilici ume da se snađe, jer nije bio siguran da bi među dvoranima našao takvog zeta. I sve je posle bilo dobro, samo careva kćer nije mogla ni da vidi jabuke. Na svu sreću, od kako se udala, od one nepoznate boljke, nikad više nije ni obolela.